Kako da napravite uspešnu Facebook reklamu, da vam Facebook ne banuje stranicu, ad account, šta prolazi dobro na Facebook Ads u ovoj godini. O tome sve pričam sa najpoznatijim ekspertom za Facebook Ads kod nas, Mladen Jukić, a.k.a. Juka. Našli smo se ovde da ljudima odgovorimo na ova pitanja koja svakodnevno pitaju i mene, koji nisam ekspert za Facebook Ads, a kamoli tebi mogu misliti tek. Ljudima banuju naloge, banuju ad accountove, imaju puno problema sa Facebookom, a sa druge strane, ko zna da dobro radi Facebook Ads, taj ne samo da nema problema, nego i pravi super profit i sve ostalo. Zato sam, evo, pozvao tebe ovde da probamo da odgovorimo na te neka najčešće pitanja i nedoumice koje ljude muče oko Facebooka i Facebook Ads. Kad kažemo, naravno, Facebook Ads, to se odnosi i na Instagram, obzirom da, svi znamo da je to ista firma. Dakle, evo, tema će biti danas, mislim, šta možemo da uradimo da optimizujemo Facebook Ads i da napravimo kampanje sa odličnim profitom. Pa ajde da krenemo od stvari koja najviše muči sve ljude, mislim, uglavnom, a to je ta blokada akauntova, blokada stranica. Svakom se dešava da im Facebook, kad im banuje reklamu, manje problema kad im banuje ceo akaunt i tako dalje. Gde ljudi najčešće greše, pošto svi oni kažu pa ja nisam ništa stvarno uradio, eto, ja sam stvarno, ne znam šta sam kriv i tako dalje. Da, najčešće to bude, jeste. Hvala Istoče na uvodu. Da, jeste, dosta ja dobijam upita isto šta da uradim kad mi je banovan profil, šta mogu da uradim da se povrati i ostalo, ali u principu najveći problem bude pre toga, što ljudi najčešće ne čitaju ni polise, niti znaju šta je dozvoljeno i šta nije dozvoljeno da se reklamira na Facebooku. Da. Znači, kad dođe do toga da je već akaunt blokiran, znači da je nešto pogrešno urađeno u najvećem broju slučajeva. Da, ljudi uglavnom misle recimo da nije dozvoljeno staviti, ne znam, golotinju ili, ne znam, neko oružje, ali lista zabranjenih stvari u stvari daleko šire od toga, ako se ne varam, tako? Pa da, mislim, ima dosta stvari. U principu, nekako sam vidio da najčešće ljudi stavljaju neke slike pre i posle. To jest da, na primjer, ima slika, ne znam, da se prodaje pasta za zube koja izbeljuje zube ili tako nešto. Ne bi smelo da bude slika koja je na prvoj slici prljavi, nečisti zubi i na drugoj slici čisti beli zubi koji su napravili veliku razliku. Znači, to su stvari koje ne smiju da budu. Isto za mršavljenje proizvode, kada imaš proizvode za mršavljenje, znači neko je bio debeo, pa je sad ima trbušnjake, ni to nije dozvoljeno da postoji na Facebook reklami. I zbog tih nekih stvari često blokiraju akaunte kad se postavi. Evo, imam ovih pitanja, evo recimo da ja izbacim reklamu na kojoj nema slike pre-posle, ali ljudi vodim na sajt koji je prepun tih slika pre-posle. Da li može da se desi da me zbog toga možda blokiraju nalog ili... Ne, ti kad postaviš reklamu, samo u reklami ne bi trebalo to da postoji. Mislim, ako misliš da vode i na sajtu isto, naravno, da, i na sajtu... Na landing page-u. Na landingu ne sme ni to da bude, da, na landing page-u ne sme da bude. Ti možeš da... Znaš šta bude? Često se dešava, ljudi me često pitaju jer vide da je nešto Facebook pustio reklamu koja bi trebala da bude zabranjena. Dobro. I dešava se da algoritam pusti neku reklamu, da ona ide neko vreme, ali kad tad će onda je blokira. Znači, da, oni pitaju pa kako njima radi, a mene ne puštaju. Tako je, da, najčešće tako što su imali sreće. Jeste, bukvalno tako, jer u principu prvo tebi algoritam proverava
proverava kakva je reklama, kakav je landing page, da li su, da li je sve napisano kako treba, da li imaju to neke slike koje su nedozvoljene. I ako algoritam pusti u jednom trenutku, ok, ali posle toga dolazi i čovek, neko će da pregleda reklamu, osoba lično u Facebooku, znači neće algoritam u jednom trenutku i onda kad bude video, blokirat će i reklamu i ceo ad account i sve ode u propast, tako da to može. Sad, šta je recimo s ovim situacijama, tipa imamo dosta ovih butika, da se izrazim tako, virtualnih, koje recimo uzme kao sad ne znam, replay ili dizel majica. Da. Šta je sa tim stvarima? I to isto ne može da se blokira, ne može da se reklamira i može da se blokira ako nemate dozvolu od direktno replaya, od direktno dizela, bilo kojeg brenda. Tako da i to vrlo često algoritam pusti. Znači oni puste tu reklamu, ide neko vreme. I ja koliko sam najčešće viđao te reklame, znači ljudi čim im se blokira taj profil, oni kupuju ili naprave novi profil i samo isto rade. Znači to je najčešće kod nas. Ako se ne varam, Facebook zapamtio na tvoju karticu. Tako je, da. Onda oni znaju, aha, evo je kartica koja je vezana za onaj spori nalog i onda si već u startu blokiran sledećem. Da možeš da otvoriš i novu karticu i onda i IP adresu pamti i sve. Znači moraš i VPN da koristiš sve. Znači ili novi kompjuter da kupiš ili i novi profil, Facebook profil i novu karticu i novi nalog za reklamiranje, sve znači mora novo da ide, jer sve algoritam može da poveže sa starim tim profilom koji je blokiran, tako da... Znači ja mogu u suštini da reklamiram neku fake Balenciagu na profilu, ali onda da se spremim na žešću žurku sa stalno novim karticama, VPN-ovima, IP adresama, stranicama i tako dalje. Jeste, mislim, ima ljudi, ja sam upoznao ljude koji se stvarno time bave, koji to i rade, jer oni žive na taj način i samo prave, samo online prodaju i to rade. Tako da on pusti, imaju ljudi koji 10.000 evra nedeljno ulože u reklamu, puste tu reklamu nedelju dana, 10 dana i radim dobro dok ne blokira i onda ponovo nove kartice, novi ljudi, i prodaju i dalje, ali opet je sve to nešto što pitanje je samo kada će biti ponovo blokirano i nije nešto što možda bude biznis koji je održiv, tako da na taj način... Šta još? Evo, ima neki koji će reći, pa ja nisam stavljao ni pre, posle slike, nisam stavljao ni fake Balenciagu, šta može još da bude uzrok? Da, dosta... Nekad se dešava da stvarno i greškom Facebook blokira. Bude i toga i u principu tad kad blokira greškom je najbolje ići samo na review, da se ide na opciju review, da to Facebook algoritam i support njihov pregledaju i onda mogu da vrate. Znači samo se pošalje poruka, mislim da nisam nikakvu grešku pravio, mislim da je sve okej, možete li molim vas da pregledate ponovo, ne treba odmah ići pljuvanje po Facebook supportu, Facebooku, šta ste mi ovo radili, zašto se sve ovo dešava i tako neke stvari, nego fina poruka da se napiše i da se proba na taj način. Znači, da, najčešće su te stvari da ljudi ili nisu, nekad se desi da nisu ni svoj profil, Facebook profil koristili dugo i nisu ga možda ni verifikovali ličnom kartom i dešava se da Facebook tada blokira account da bi proverio identitet osobe, znači jer sad ne smete ni da radite reklame sa fake profila. Ako imate profile tipa Mica, Nokti ili tako nešto, to ne može odatle s tog profila da se vode reklame. Mora da bude živ čovek, vlasnik akaunta, biznis menadžera. Tako je, da. Dobro. I mora, znači, to se dešava, kad se to desi, ako se vode reklame sa fake akaunta, neće ti ga Facebook vratiti. Najčešće u 99% slučajeva neće. Tražit će potvrdu identiteta, znači lične karte. I kad pošalje ličnu kartu i ako vide da nije isto ime i prezime, da nije to taj profil, gaste ga. Često se desi da isto da primjer, imaš neki nadimak na profilu, nešto tako, i to neće da prepozna, osim ako posle sa supportom ne radiš, odnosno ne komuniciraš redovno da možeš ti vratiti. Tako da, jako je bitno da imate profil koji je odnosno koji je pravi vaš profil. Znači... koji ste stvarno vi osoba iza toga. Znači da imate i slike i da imate neke postove tu, komentare, lajkove, da znaju da to nije... Baš se zbog tih stvari što smo sad pomenuli, da ljudi često otvaraju lažne profile da bi promovisali stvari koje nisu dozvoljene, zbog toga su uveli to i
trebalo bi da imate profil koji je Pretpostavljam da je i sama stranica sa kojoj se pušta profil treba da deluje što legitimnije, znači da ne bude kao da je juče napravljena, da ima jednu objavu i to, ja? Tako je, da. Bilo bi dobro da je ono, ili ako je starija stranica, ako se već koristi, da ima nekih komentara, možda reviewova, zavisi od proizvoda proizvoda koje reklamirate, imate i dropshipping proizvode koje se prodaju preko nekih stranica gde oni pitaju, Facebook pita za koliko ste dobili proizvod. I ako vama ne stoji na stranici da, na primer, da je tu očekivani delivery time preko 30 dana i oni ako vide da nisu dobili proizvod na vreme i tada mogu da vam daju loš skor i da onda blokiraju stranicu. Može stranica bude blokirana i da onda isto bude problema sa vraćanjem svih tih stvari i da se ponovo reklamira. Tako da na stranici bi bilo dobro da imate neki, ako prodajete tako fizičke proizvode, da ima određeno za koliko vam stižu proizvode i... A ono review, zvezdice koje ostali ljudi, gledaju i to? I to isto gledaju, da. Ako imate isto neki brand koji je već duže vreme na tržištu i reklamirate se duže vreme, možete nekim stalnim kupcima da pošaljete da napišu review, da napišu neku pozitivnu ocenu, da daju da ste dobar brand, da ispoštujete sve što treba, da dajete, da kad se kupi dobijete taj proizvod koji ste i kupili, tako neke pozitivne komentare i to isto dosta utiče. Počeli su u poslednje vreme, Facebook je počeo algoritam da blokira stranice, znači samo kažu da page nije dozvoljen za reklamiranje i onda ljudi se isto bore na način, pokušavaju novi page da otvore, a kad se otvore nova stranica, onda isto algoritam to poveže i vidi da ste vi to otvorili i opet može vrlo brzo da ga blokira ponovo i onda blokira i ceo akaunt, tako da ne bi do toga došlo, bolje je to sprečiti, jer u poslednjih sigurno mesec, dva sam najčešće imao najčešće su mi ljudi dolazili s tim problemima, da im je stranica blokirana, stranica za oglašavanje. Da li ima neke veze ako koristim slike ili klipove koji su tuđi, koji nisu moji? Da li i to gledaju? Gledaju i to, da, mislim, to najčešće bude ako prijavi taj neko čiji su klipovi i onda to Facebook čim vidi jednu prijavu najčešće odmah blokira. Ili da se koristi muzika isto koja nije dozvoljena, znači muzika u klipovima. Da, to je jako važno. To je dosta bitno jer to su autorska prava koja isto mora da se ispoštuju, tako da to ako da, mislim da, evo, možda ljudi ne znaju da se ovo naglasi, to što vi možete na TikToku ili Reelsu da stavite neku popularnu muziku, to je sve super, ali to ne znači da možete takav video da stavite kao reklamu. Da. To može da bude problem, da, i to algoritam često prepozna odmah i onda dobije se upozorenje da ovo možda bude problem i onda kad vidite tako upozorenje, bolje da odmah sklanjate to ili samo sklonite tu muziku i stavite neku svoju. Isto da, evo, kad sam već kod toga, znači muzika koju stavljate bi trebalo da se stavi preko algoritma, znači preko Reels algoritma, preko TikTok algoritma i tako dalje, a ne da vi se stavite klip sa popularnom muzikom kao objavu na stranici. To isto, mislim, oni će da prepoznaju, kao kršenje copyrighta, da. To su sve neke, mislim, sitnice koje je dobro, da. I sad, znači, bitno je i to, znači, sama reklama da bude po tim terms, je li tako? I to sad postoji ta stranica koju, ja mislim da rijetko ko pročita to šta je dozvoljeno na Facebooku, a šta nije dozvoljeno, jel? Ja kad sam to uzeo da čitam prvi put, iznenadio sam se koje su sve stvari na listi zabranjenih stvari. Čak, evo, ajde, ovo prije posle, debela mršava, to je svima jasno, ali reklame koje na neki način kao diskriminiš. Juče sam baš video, odbili su mom drugaru, stavio oglas kao da traži devojku koja bi radila kao trener u teretani. I on je napisao oglas potrebna devojka za rad u teretani. I boostovao. I Facebook je odbio zato što su i napisali su kao razlog ovo je diskriminacija. Ne možeš da tražiš za posao osobu koja je određenog pola. Da, jeste. Isto sad, to su novo uveli,
oglasi za posao moraju da budu pod tom kategorijom, da su za posao, jer neće dozvoliti ni sve da bude oglas, jer bilo je isto raznih lažnih oglasa za posao i to su uveli sad uskoro da moraš da imaš special kategorije za poslove, da je to oglas za poslove, kao što je kad se rade političke reklame isto mora da bude, da se registruješ, da smeš da radiš te političke reklame. To sam pre par godina imao klijenta jednog koji je prodavao američke zastave, kao stikere američke zastave i to da bi se reklamirao isto je morao da se registruje kao da su political led i da može. I kad prodaješ, na primjer, za Ameriku, ti moraš da budeš u Americi, da ti je lična karta američka da bi odatle prodavao. Tako da, to je isto bilo nešto što i sad, što mora da se registruje na taj način. Dosta ljudi, obrate pažnju na reklamu, na stvari koje su u reklami, oni koji ne krše polisu, ali na landing page-u bude problema. Znači, landing page koji vodi na koji reklama vodi, treba da bude isto u skladu sa polisama. Pa to sam htio da te pitam, da, znači, u suštini, jedno je reklama, a drugo je gde mi šaljemo ljude nakon reklame. I to gde mi šaljemo ljude takođe treba da bude, da ispunjamo sve te stvari, jer taj u Facebooku koji gleda reklamu, to treba da znate, znači on neće da pogleda samo vašu reklamu, nego taj će da klikne na link na koji vode reklame i on će da pogleda ceo taj sajt, da vidi da li nešto na tom sajtu takođe ne krši ta pravila. Tako je, da li su isto neke slike korišćene, da li su logo neke firme druge, znači ako vi imate logo Coca-Cola na landingu ili ne znam, bilo gde, isto to nešto što ne bi trebalo se koristi. Facebookov logo. Da, Facebookov logo. Pogotovo, to tek ne bi trebalo. Da, i to su stvari koje treba paziti, znači vidite koliko može, koliko, mislim, pustit će u jednom trenutku će stvarno algoritam nešto pustiti, ali pazite na te stvari, jer ako vam odobri reklamu jednom, ne znači da je to nešto što... Da, to je najčešće što ljudi mi pričaju kao, pa eto, ne znam, meni je sve radilo i sad me odjednom blokirali. To u stvari imali su sreće samo. Pa da, mislim, najčešće to algoritam pusti u nekom trenutku i samo onda odjednom blokira, eto, to je... Ali to je sve kršenje polisa, tako da to je problem. Dobro, i sad jednom kada se to desi, šta mogu ja sve da uradim? Mogu da nekako apilujem, u stvari radi ovako, ako recimo da mislim da sam u pravu, da sam 100% siguran da nisam ništa pogazio, mada opet kažem ljudi, proverite 5 puta jer nešto sigurno jeste, ali recimo da sam siguran da sam ja u pravu, gde mogu da ih kontaktiram i da kukam da mi vrate stranicu, account? Zavisi od profila do profila, neko ima chat, support chat, a neko ima message mail, da može pošalje mail. Tako da kada vam se izađe na Business Manageru, izađe upozorenje your ad account is blocked ili disabled i ima opcija, piše samo see more, klikne se tu i prati se par koraka. Znači, oni će te ili tad tražiti da dostaviš da pošalješ ličnu kartu, da vide da je to profil koji je legit i ako imate opciju za chat support, izaći će vam tu i možete napišete poruku, znači to se bukvalno napiše u par rečenica, mislim da sam sve uradio kako treba, mislim da nije bilo nikakvih problema, možete li molim vas da proverite ponovo i samo se pošalje support. To je sada zavisi od suporta, od nivoa suporta koji dobijete, koliko će dugo njima trebati da pregledaju, da li će uopšte odobriti, da li neće. I ja najčešće ljudima savjetujem svaki dan da pišu, da pokušavaju, ako su već dobili chat support, svaki dan da pišu, da pokušaju da ih nateraju da što brže reše taj problem. Tako da to je nema sad tu nekog magičnog, čarobnog štapića koji može da vrati profil i nema ko to puno mora da, jer mene često ljudi pitaju da ja mogu da vratim profil ili ad account, ali to sve Facebook mora da uradi, nema ko drugi i morate njima najčešće da pišete da budete uporni i da ih smarate što više, nema druge. Da, bio je slučaj, to su skoro šerovali svi, ona devojka koje su banovali nalog, pa je zavodila redom ljude iz Facebooka da vrati nalog. Na LinkedInu. Da, na LinkedInu tražila. Dobro. Mislim, nije dobro, ali šta je tu? Znači, ako se desi, ljudi,
šta da vam kažem, biće teško, ali može nešto uradi. Da, možda se pokuša. Da, pre nego što onda krenete da ih jurite i to, bilo bi dobro da na sajtu sve pogledate od ovih stvari, sve sklonite, sve što bi moglo da bude problem, znači, jer oni ako tamo krenu da gledaju kada vi kontaktirate i vide opet te iste greške, možete samo da, samo izignoriš. Jeste, da. Da. Mislim, najčešće što najveći problem, oni ne kažu šta je konkretno problem, nego oni samo kažu prekršili ste pravila, pa sad ti imaš tamo listu od 500 pravila, pa sad kao ti se češi šta si prekršio. Jeste, da, to je u stvari, zato ljudi najčešće i to je najveći problem, jer recite mi direktno šta je, ali neće vam to neće da kažu, pa ja govorim da kažem, mislim, zato što bi onda ovi ljudi koji stvarno gledaju kako da zeznu Facebook, bi zapravo znali bolje kako da ih zeznu, jer bi znali šta je tačno problem, pa bi znali kako da naprave... Jeste, da zaobiđu te polise. Da zaobiđu, da. Dobro, i šta ljudi mogu da urade unapred, onda da spreči to blokiranje ad accounta? Ajde, evo, ovo smo već pokrili, ovo oko copyrighta i tih objava i svega, da profil izgleda što više legit, da imate reviews i tako dalje. Da mogu da verifikuju nalog nekako, business manager verifikuju. Da, mogu da verifikuju business menadžera ako imaju firmu. Znači, ako imate firmu koju bi, trebalo bi da imate firmu i bilo bi dobro da verifikujete Facebook nalog, znači Facebook ad account. To možete, ima proces od traje neko vreme, ali je par klikova da vi pošaljete samo papire svoje firme, da se registrujete, da je to vaša firma i Facebook u narednih 20 do 30 dana i njima proces verifikacije traje, ali to često se desi ranije, tako da to može da bude dobra stvar, može da pomogne. Isto takođe, Facebook profil svoj lični da verifikujete sa ličnom kartom. Znači, isto imate na Facebooku opciju gde možete u settingsu da pošaljete njima ličnu kartu. Znači, odmah da im pošaljete... Što je pre nego što mene zatraže, pošto povremeno zatraže sami. Najčešće mogu da zatraže sami ako bude neki problem. I onda bolje da vi se verifikujete sami i da pošaljete tu ličnu kartu i da je sve okej. Zato što tamo ako neko odlučuje da me blokira, on gleda sve to, jel svoje verifikovani nisu... Jeste, da. Domen isto može da se verifikuje, domen na koji šaljete reklame, odnosno da vam idu reklame, to je isto dobro da se uradi, tako da to su neki par stvari koje mogu da pomognu. To sve business menadžeri radim, jel? Da, sve business menadžeri može, znači sve to su par stvari koje mogu da vam pomognu da Facebook manje gleda, na primjer, vaše reklame ili da zna da ste vi legit, da nije neki prevarant koji će da koristi Facebook u svrhe koje njima ne odgovaraju, tako da... Znači, firma može da bude, jel tako, klasično DO, paušalac, nebitno? Može da u Srbiji, Bosni, Hrvatskoj, američka firma, bilo koja samo. A da li, recimo, ako je američka firma, mi malo bolje kao daje kod njih? Da, nije nešto. Te šanse ili ne? Nema, mislim, oni to zvanično nikad neće reći, tako da nije nešto što sam ja primetio da je sad veća bolja šansa. Njema, ono što Facebook najviše gleda je koliko ste vi potrošili novca na njihove reklame. Ali opet vas gledaju toliko da svi mi na Balkanu smo mnogo mali, baš smo mali u odnosu na to koliko ljudi troše. Oni ako ne trošite 10-20 miliona mesečno, kao i da vas ne gledaju kao neki veliki advertajzeri. Vi ste svi mali advertajzeri i to je to, niste preterano bitni. Tako da, jedino to oni najviše gledaju, ali za nas je to neke cifre koje je teško, malo, ja ne znam da neko na Balkanu toliko ulaže u reklame kod nas. Za sada. Dobro, ljudi, eto, ko ovo gleda, zato što je kliknuo na naslov ovog videa, koji će vjerojatno biti nešto tipa kako da šta ako vam blokiraju Facebook, reklame, nalog ili ostalo, vidjet ćemo neki klikabilan naslov. Eto, to je realnost, to su opcije, to je kako možete da sprečite, da se više ne dogodi i tako dalje. Da, znam da mnogi idu kod nas preko HTT Poola i to je opcija, je li tako? To je dobra opcija, da. Ko može da dobije akaunte od HTT Poola, sada ja sam
pre par godina kod njih, već par godina, pa onda ne znam na koji način sada daju akaunte, ali to su, HTT Pool je Facebook partner agencija i... Iz Srbije, da. U stvari, HTT Pool je zvanično slovenačka firma, ako se naravno, ali oni su u Srbiji. Da, ima kod nas, predstavništvo i zaposlene kod nas, tako da može kod njih, ko može dobiti, to su isto akaunti koji su sigurniji, bolji, koji imaju neki jači level supporta ako se nešto desi i oni njima support može da kaže tačan razlog blokiranja akaunta. Oni to mogu da urede, samo ako je nešto što može da se reši, ako nije nešto što baš se napravi neki... Što se DBDoS zgreši. Da, što baš skroz. Tako da možete, ko ima opciju, ko ima neke kontakte s njima, može se dobije sada da... HTT Pool, znači, HTT Pool je firma ovde iz Srbije koja je partner sa Facebookom, ali, znači, ako radite preko njih, onda plaćanje je drugačiji, onda vi unapred morate uplatiti. Jeste, onda se unapred uplati novac za reklamiranje. Znači, HTT Pool ne naplaćuje ništa, ja mislim da do sad, u stvari nisam siguran za to, jer do sad nije naplaćivao ništa od klijenta, ali dobiju novac od Facebooka i onda vi morate unapred da uplatite novac za reklame. Znači, ako hoćete da potrošite ovaj mesec 5000 evra, 5000 evra pošaljete unapred i to će vam se skidati to prepaid, a sve ono ostalo, znate kako je kad se rade reklame, vama Facebook postpaid to naplaćuje, tako da je to razlika. Znači, ako sam na HTT Poolu, ajde kažemo, šansa da me blokira Facebook je za nijansu manja. Da, manja, naravno. Isto moraju da se polise prate i da sve bude u skladu s polisama, ali manje su šanse, da. Da, dobro. Mislim, znam da kod nas ljudi svašta i reklamiraju i pokušavaju. Da. Tako da ne čudim uopšte da oni kad vide Srbiju da već u startu već dugme blok im je kao blizu, odmah blizu, da. Trigger happy. Bilo je svega. Da. Dobro. Ništa, ajmo na neke vedrije teme, evo, pretpostavimo da akaunt radi i da ga nisu blokirali, šta možemo zapravo da uradimo sa Facebookom, jer, dosta ljudi se žali da su reklame na Facebooku poskupele, da više nije kao nekad, da treba probati, šta ja znam, Pinterest ads, TikTok ads, ali ja takođe znam ljude koji dalje na Facebooku prave ROI, 5x, mislim, tako da, očigledno, neko i dalje mlati dobru lovu na Facebooku, pa šta je to, evo, koje su recimo to najbolje prakse u 2022. godini i šta se to promenilo odnosno na pre par godina? Evo, možemo da se osnovno prvo na taj, čuveni iOS update i, zato što kao to sad, praćenje ljudi nije tako lako kao pre, zbog toga što je Zuckerberg bio u kongresu na saslušanju, pa su onda morali da izbace gomilu gluposti, pa ih još i Apple blokirao sve te tracking mehanizme. Uglavnom, eto, šta se sad promenilo i šta se radi u 2020. godine u smislu koje su najbolje prakse neke? Dosta ljudi pokušava da rade reklame kao pre 3, 4, 5 godina i oni najčešće kaže da to ne radi kao ranije. Zato što su kod nas, što sam ja viđao, ljudi koji su mogli, znači najčešće su radili da se klikne samo na boost i da se izabere opcija, ne znam, publike koju hoćeš, koliki budžet i to je to. Ali takve stvari više ne radi. Znači, mora da se napravi baš funnel, kao bilo koji funnel koji radite u marketingu, znači da se napravi način na koji, zašto bi neko kupio od vas na Facebooku. Znači, da se napravi reklama koja je u prvi 5 sekundi ona koja ima dobar hook, što kažeš ti da bude palac stoper, znači reklama koja je neka koja će da zaintrigira publiku da nastave da gledaju, znači da se napravi dobar target, znači naravno to je isto jako bitno i ne možete sada više, nije ni moguće da imate jednu reklamu koju će vam raditi mesecima i da je ne dirate, da pustite sve da ide, znači sad morate malo i da optimizujete, da vidite koji to ljudi gledaju, koliko dugo gledaju vaš video, ako je video reklama, koliki je frekvenci, koliko puta gledaju,
da li se smorili ljude, da li treba nešto novo, koliki su drugi parametri kao što je CTR, na primjer, koliki je click-through rate i tako da najčešće ljudi koji su takve stvari radili da kliknu samo na boost, kažu da to više ne radi i to jeste to naravno da više ne radi. Facebook će biti svake godine sve skuplji i skuplji, u smislu povećale su se cene, da, jesu, ali mi dalje ne shvatamo koliko je to jeftino u stvari u odnosu na ceo svet, Amerika, Australija, UK, sve su to cene 10 do 12 puta skuplje nego kod nas. Znači, mi ako za $10 našu reklamu može da vidi 2.500-3 hiljade ljudi, u Americi će vidjeti 300 ljudi. 250, 300, 400, kako kada zavisi koji target, naravno. I mislim da to dosta ljudi ne koriste, malo ljudi to koriste kod nas u stvari, da iskoriste taj potencijal Facebooka, odnosno to što je stvarno jeftin i što možete da dođete do velikog broja ljudi, to kažem i za Facebook i za Instagram, naravno. Te stvari, znači, koje su ranije radile, više neće moći, znači, morate da imate kampanju koja će vam raditi neko vreme, pustite da ide, znači, dobro je da ide ongoing, da ne bude reklama koja će trajati određeni broj dana ili neki vremenski period ograničen, nego da bude neograničena kampanja, da stavite 1, 2 do 3 interesovanja u ad set, da bi znali koje interesovanje najbolje donosi rezultate, koje najviše prodaja, i da imate bar u ad setu 2 kreative. Ili ako imate jednu kreativu, možete imati jednu video kreativu i možda 2 različita thumbnaila, da bi znali da istestirate i to, jer ima ljudi koji nemaju autoplay. Nemaju autoplay i onda thumbnail isto radi dobar posao. Tako da i onda morate pratiti testiranje, znači kad pustite neku reklamu, ne možete ako jedan dan nešto ne radi dobro, da ugasite i kažete ovo ne radi, nego morate pustiti 2-3 dana, da vidi određen broj ljudi to, da znate koji su parametri validni i da vidite da li to stvarno odgovara, da li to dobro radi ili ne. Tako da to su stvari koje rade. Isto kod nas na Balkanu dosta dobro rade message kampanje isto, zato što to me zanima, da. Da, dosta ljudi voli da se dopisuje sa profilom, Instagram profilom ili Facebook. Čekaj, znači call to action nije klikni na sajt ili šta god, nego je, send message. Send message, da, bukvalno to bude. Znači, to se isto postavi u kampanji, kad se postavi kampanja, samo idete na, konverzija bude send message, odnosno messenger kampanje. I to može da bude i na Instagramu i na Facebooku, znači jedno i drugo. A kako treba staviti na kreativu? Da li treba neki video gde ja kao ljudima kažem, ljudi, koga zanima ovo, pišite mi ovde na ovo send message ili kako? Dosta ljudi rade i video kreativu, zavisi naravno od proizvoda do proizvoda, ali stavite video kreativu koja isto bude eye-catchy, koja može da zaintrigira, da zaokupira pažnju i sad ljudi neće odmah da kupi, nego hoće više informacija i onda možete u call to action da kažete to. Imate da postavite opciju 3 do 3 pitanja koja su uobičajena, na primjer, ako neko piše koliko košta, koja je cena, vi stavite tu cenu i onda automatski odgovor ide i onda ide još za koliko je dostava, na primjer, 2 do 3 dana, 1 do 3 dana ili neko treće pitanje. Tako, ako želite više informacija, može automatski da vam odgovori bot i onda posle vi sami se dopisujete dalje s njima. To send message stvari kao neko prikupljanje lidova koje ti onda kroz poruke konvertuješ. Jeste, da. S tim što je tu poenta, problem mali kada radite prodaju preko poruka, neće moći da vam budu evidentirane prodaje na Facebooku u Business Manager. Tako je, da. Jer to nećete, Facebook to ne vidi, nego nije prošlo kroz sajt neki, kroz Pixel, tako da to morate sami da evidentirate, ali opet za ljude koji najčešće prodaju preko poruka, to ne predstavlja prevelik problem. Ajmo, evo recimo sad kad smo kod toga, da vidimo oko tog targetiranja i onih interesovanja. Ja primećujem, evo, tamo kad pokušavam da ukucam one interesovanja u Facebook Ads, da iz meseca u mesec sve manje i manje interesovanja uopšte mogu da targetiram. Da. Bukvalno više ne znam da li je išta ostalo od tih interesovanja. Da. O čemu se tu radi? Jeste sve manje i manje zato što algoritam je takav da skuplja sve više i više podataka, tako da ne mora da ima toliko interesovanja. Znači, oni će smanjivaće sve više i više. U
pola godine su dosta smanjili interesovanja i neki koji ste mogli ranije, sad više ne može. Ali opet, Facebook algoritam je toliko pametan da može da sam nađe te ljude koje vama trebaju. Znači, ako je dobra video kreativa, ako je nešto što može da privuče pažnju dosta ljudi, odnosno određenog broja ljudi, to možete da pustite, ako je za balkansko tržište, možete da pustite video reklamu bez ikakvog targeta, da sam algoritam, odnosno da je target, na primjer, ne znam, muškarci ili žene od 18 do 65 godina, tako nešto, ili do 45. A meni je bilo dobro da ta moja kreativa, recimo, ako je video, da ja već u prvoj rečanici tog videa nekako preselektujem ljude, kažem, ćao ljudi, ako se interesuje, možete gledati ovaj video, i onda će on sam da skonta, ljudi koji se zaustave i gledaju, to su ti ljudi, pa će da se užava sam, je li tako? Tako je, da, to jeste, zato što će pratiti, Facebook će pratiti količinu, odnosno koliko ste videa pogledali, ako je video 30 sekundi, pratit će koliko su ljudi došli da su došli do 10. 15. sekunde do celog videa i onda će tim ljudima ili sličnim prikazivati ponovo reklamu. Jasno, tako da to jeste, to je dobro stvar. Sad je fora u stvari da više da ta moja kreativa, kažem, ako je to video, da to bude nešto što će da služi da sužava tu ciljnu grupu, zato što jasno segmentira ljude. A onda Facebook u stvari sam, ja pustim reklamu, ako se ne varam, i on sam konta u prvih dan, 2, 3, ko su ljudi koji to gledaju, klikću i kažu, on sam tamo napravi u stvari look-alike audience bez da je išta uradim. Može sam da prati, da. Tako da, u principu, možete sada, ranije je bilo dosta tih manjih interesovanja, odnosno publika do, ne znam, 50-100 ljudi, a sada možete mnogo šire publike da budu par miliona. Ako imate proizvod za astrologiju, vi možete da ukucate astrology, bez da sužavate, da smanjujete publiku. Nekada ima 1 do 2 takve interesovanja koje su malo šira, ili da probate tako neki ad set bez interesovanja uopšte, pa da se vidi na taj način. Tako da to su te novine koje oni uvode u poslednje vreme. Facebook Pixel, koliko je on relevantan danas, obzirom na opet ovaj iOS update i ostalo? Da, dosta relevantniji, sada je uvek će i biti relevantan, znači potrebno je da ga imate, znači da je uvek na sajtu i možete dosta da koristite tih podataka iz Pixela, znači ako imate kupce, koristite njihove možda e-mailove, to je isto dobra stvar da imate, ako imate neku e-mail listu, možete da napravite custom audience od te liste i da pravite lookalike publike od toga. Znači to i dalje radi, nije ovo GDPR nešto na to uticao i tako da? Ne, to može, mislim ako ste skupili e-mailove u skladu sa GDPR-om, to bi trebalo da je tako, znači neće to Facebook proveravati, ali bi trebalo da bude tako. Da, ali u suštini ako uzmem i kupim listu email adresa s nekog black marketa, to već bi mogli da provali, no? To bi mogli, da. Mislim, postoje način da algoritam to provali, ali opet prolazi, nekome prođe, bude okej, sad zavisi naravno od akaunta do akaunta, ali je uvek najbolje da ste vi ako ste uspeli kroz Facebook reklamu da skupite lidove ili imate te prodaje, to je onda najbolja stvar, naravno, i onda će najlakše. Znači, i dalje dobro radi to da uzmem listu od, 500 mojih kupaca, email adrese, uploadem, napravim lookalike audience. To radi i dalje dobro, jel? To je dalje okej, to opet, naravno, kad kažem da dobro radi, to ne mora da znači da za sve može dobro radi, to se sve testira i ako imate neku listu, ne treba odmah $1000 u to da se stavi dnevno u reklamu, nego da se istestira da vidi kako ide i koji lookalike. Može da ide od 0 do 1%, 1, 2, 1 do 10, lookalike publike su isto drugačije, tako da... Dobro, znači ovo korišćenje email adresa, to je dalje dobra strategija, lookalike i ostalo. Da. Ajde vidimo sad, o samoj kreativi. Znači, to je jako interesantna tema, obzirom da se promenilo, to sam i ja primetio i ti, promenilo se to što ljudi žele da gledaju i što žele da kliknu i tako dalje, u odnosu na pre, 2, 3, 4, 5 godina. Očigledno neke fore koje su palile pre x godine više ne pale, a opet sada pali nešto novo. Koji je to tip kreative koji je dobro konvertuje? Meni se čini da je ova TikTok kultura dosta uticala da taj neki što kažu raw content, znači videi koji tako deluju,
amaterski da to sad prolazi jako dobro. Jeste, to sam i prvo i hteo da kažem. Znači, ne treba vam profesionalna kamera, ne treba vam video editor, ne znam kakav, ili koliko da puno košta, da izgleda skupo. Nego bukvalno s telefona, da možete da snimite kreativu s telefona, da bude ta, stvarno jedna od najbitnijih stvari, ja to najviše ponavljam, je tih prvih 5 sekundi. Znači, vi morate u prvih 5 sekundi da ih naterate da dalje gledaju video i da naprave neki korak koji vi želite. Znači, da li je to kupovina ili klik na sajt, klik na link, to je nešto. Znači, isto dosta ljudi zaboravlja i slike. Slike su isto dosta dobre. Znači, zato što kad imate video kreativu, imate određeni broj placementa na Facebooku i Instagramu koji ne možete da koristite s videom. Audience network, na primjer, ili tako neke, i to možete sa slikom. Sa slikom možete da pokrijete sve placemente, tako da možete da probate i ja često govorim da bi bilo dobro u ad setu da imate jedan video i jednu sliku, na primjer, da imate, da istestirate šta može dobro da radi. Slika isto treba bude eye-catchy, da skreće pažnju, da bude u skladu isto s polisama, naravno, i da je neka koja objašnjava nešto o vašem proizvodu ili tako neke stvari. Sad, kako bi ljudi mogli, recimo, evo, jasno mi je sad kakva kreativa prolazi, ali još konkretnije, recimo, mogu je nekako da skontam koje su to reklame koje su dobro prošle iz moje oblasti i da onda nekako to, iskopiram fazom, napravim slično. Možete da se prati konkurencija, da. Facebook Ad Library. Facebook Ad Library, da. U Facebook Ad Library, samo ste ukucajte na Google Facebook Ad Library, izaći će vam prva. I možete da ukucate bukvalno bilo koji pojam, možete ukucate pojam patike, izaći će vam reklame za patike, izaberete državu koju hoćete da vidite, izaći će vam neki od brendova, neki od reklama koje reklamiraju. I ako vidite da se neka reklama vrti, ne znam, 6 meseci ili godinu dana, znači da je to ta reklama koja im dobro ide. Znači oni neće da je 6 meseci drže ako im gubi novac, najčešće. Tako da to su neke stvari koje možete malo da ispratite konkurenciju, da vidite šta oni rade, ali taj, što kažeš, TikTok kultura, taj TikTok style videa dolazi polako na Facebook i dosta ljudi vole tako neki zabavan video koji im skreće pažnju, kojima objašnjava benefite proizvoda koje kupuju ili usluge, nešto što njima može da donese taj proizvod. Tako da to je ono što dosta donese. Dobre ideje čak mogu da se nađe na TikToku. Odete na TikTok, ukucate vašu oblast, vidite ideje za nešto što možete vi da snimite i stavite na Facebook. Jasne. To je isto dobro fora. Da, isto takve stvari. Možete da probate neku kreativu koju vam napravi TikToker neki. Da date nekom TikTokeru da napravi kreativu za vaš proizvod i da iskoristite na Facebooku, da vidite kako taj video konvertuje, koliko prodaje donosi. To je nešto što ja ponekad klijentima isto kažem i oni uradimo. Odličan savjet. To je nešto što dosta dobro radi sad u ovo vreme. Da, vidjet ćemo, verovatno će u nekom trenutku i to da se istroši i ljudi će i to kad vide reći i ovo je fake, ali trenutno nije, trenutno to najbolje radi. Tako je, da. Dosta ljudi prave ozbiljan novac sa takvim kreativama i ulažu dosta, tako da sigurno radi. Da. Dobro, i šta je to što primećuješ da ljudi najviše greše u Facebook Ads? Evo, pošto tebi se puno ljudi javlja i vidiš puno, otvoriš njihove ad account, vidiš šta su radili. Koje su to neke najčešće greške koje ljudi rade gde bukvalno bacaju pare, a mogu sa relativno malo optimizacije nešto da dosta bolje urede od toga? Da. Najčešće to što vidim je sad, kad malo razmislim, to što oni boostuju post i puste ga i dalje da ide neko vreme, bez da prate analitiku, bez da vide do koliko ljudi je došao taj post, kako se ponaša reklama, video ako je video u pitanju ili slika, koliko ljudi je kliknulo i koliko košta. Znači, meni dolaze ljudi sa to pričom, povećala mi se cena klika. Povećala mi se cena klika za 20 centi, 30, 50, ali to nije toliko bitno ako vama donosi
dosta prodaja, ako imate prodaje koje su vam profitabilne, naravno. Znači, bitno je da napravite, da analizirate ceo ovaj business manager, sve rezultate u business manageru. Znači, da vidite način da istestirate, da napravite ceo funnel, znači da istestirate ad set, odnosno interes koji dobro radi, kreativa koja dobro radi i ako vidite da to nešto što je dobro, što donosi prodaje, onda ga skalirate, onda povećavate budžet i pravite nešto slično na taj način. Znači, ako će da se pusti jedna slika, jedan video i da ide tako na boost mesec, 2, 3, tu dosta ljudi troše novac i bacaju pare u prazno, a da ne dobija. I da, dosta... I ja sam bio grešan, moram da priznam za ovo što on priča. Da. Iako znam za ovo, eto tako, desi mi se, pustim i zaboravim nešto i da. Mislim, naravno, da. Isto, par puta, ljudi mi se nekad javljaju sa pogrešnom napravljenim ciljem kampanje. Znači, ljudi hoće prodaje, a naprave trafik kampanju. Da. To bude vrlo čest razlog, jer vi kad kažete Facebooku, kad idete na create campaign, prvo što vas pita je šta želite od ove kampanje. Znači, ako želite prodaje, idite na prodaje, purchase kampanju, conversion kampanju, da dobijate prodaje. Vi ako vi njima kažete hoću klikove, vi će dobijeti klikove na taj link koji postavite. Da, naravno, da bi purchase kampanja radila, mora da se podesi na sajtu sve, eventovi, pixeli i ostalo, to sad je tema za sebe, koju možda pokrijemo u 5 drugih videa. Da. Ali da, dobro. Znači, to je bile neke najčešće greške, u stvari, da, pogrešan tip kampanje, recimo. Jeste, to, pogrešan tip kampanja i to što ljudi dalje nekad očekuju da je Facebook isto magična platforma koja će im doneti milione, a ide dovoljno samo da puste boost, kliknu na boost i da očekuju ne znam koliko hiljada prodaja. Tako da, stvarno treba da se malo dublje uđe sa marketingske strane u to šta vi želite od Facebooka, od reklama. Znači, kako da dođete od tih prodaja, šta je ono prvo što ljudi vide kada vide vaš brand, kada vide vašu reklamu, kako vi naterate tom reklamom njih da ili da kliknu na link ili da pošalju poruku ili bilo šta god da je akcija koju treba da urade. Znači, malo da dublje uđete u taj nivo zašto bi neko kupio od vas i da se tim malo bavite, znači, u taj način. A reci mi oko ovih placementa reklame, znači, znamo da sa Business Managera puštamo reklame i na Instagram i na Facebook, pa sad možda bude na Instagram, na feedu, na storiju i tako dalje. Imamo sad i Reelsove, ko zna šta sve, više sam i prestao da pohvatam. Mislim, da li treba pustiti da on odluči sve to gde će šta će ili da mi sami čačkamo hoću ovo na story, hoću ovo ovde i tako dalje? Pa u principu najčešće i najbolje radi da sam algoritam to odredi. Znači da se ide na automatic placement i algoritam će znati kojoj vrsti publike kada da prikaže tu reklamu. Znači da li ako neko ko više gleda story, prikazat će vama na storiju. Ako neko ko više gleda feedove, prikazat će vam na feedove, na Instagram feedu ili Facebooku. Tako da automatic placement je najbolje i najviše se, i najbolje se pokazalo da radi za sve klijente i za ljude koji mi ovako dolaze. Tako da ne treba da se brinete oko toga šta bolje radi na Instagramu, šta na Facebooku, da li je moja publika ovde ili tamo, znači to Facebook najbolje, tako da se ne bavite previše tim stvarima. Da, znači koliko vidim, dosta toga je već Facebook naučio da radi sam više. Ne moram sad ja da mu tamo targetiram i da menjam tamo, ne znam sad, iz dana u dan, šta je konverzija, šta je ovo, šta je ono, znači sve to on sad manje više sam pohvata vrlo brzo. Da, mislim, Facebook ide u tom pravcu da će AI, veštačka inteligencija, da moći sve da sama radi, da neće trebati puno da se vi bavite time. Još uvek nije došlo do toga da sada možete sve da pustite i da odete na odmor. Da zaboravite, ali oni ka tome idu i pokušavaju tako da updateuju algoritam, da na taj način skupljaju što više podataka i da se manje, zato ima i manje targeta i ovoga svega. Ali koliko vidim bitno je sad, sve bitnije to, znači kakav je funnel, kakva je kreativa, da bude što više testova, ne više jedna reklama pa nek ide godinu dana, nego da se sad izbaci puno tih short form kontenta, da se proba mnogo toga. I ljudi vole prosto da im prikazuješ stalno nešto novo, ne kao, brate, iskače mi ova reklama već
2 nedelje kao blokirat ću ih i tako je, da, jeste. Mislim, a vrlo je lako da se testira nešto na Facebooku, vrlo, sa malo novca, pogotovo na balkanskom tržištu, možete da istestirate, da pustite nešto za $10-20 i vidite šta radi, kako, na koji način da dalje slične te kreative koristite i da onda dalje skalirate, da zarađujete što više novca od toga što dobro radi. Tako da testirajte slobodno, to je uvijek moj savjet, bez plašenja. Odlično. Inače, evo, da kažemo samo za kraj, znači ti se ovim baviš, ko želi može da ti se javi, da ti prepusti vođenje Facebook kampanja i sve ove stvari koje su možda nuklearna fizika za nekoga. Tako da, i to je opcija, naravno, topla preporuka za svakog, evo, ja znam da svako ko je s tobom radio je zadovoljan bio. Uglavnom, eto, mislim da smo odgovorili na neka ključna pitanja i da li ljudima otvorili im oči za neke stvari možda koje nisu znali i kako da malo poboljšaju odziv reklama na Facebooku i da im sve to bude dosta optimalnije i isplativije. Tako da, i ja vas pozivam da komentarišete i pitate, pa možda napravimo, u stvari sigurno napravimo neki follow-up ovog intervjua, jer sigurno ima teme koje nismo pokrili, a i Facebook će nešto novo da izbaci, tako da, eto, za nekih x meseci pravimo ponovo ovakav intervju. Tako je. Tebi hvala što si podelio ove stvari. I ljudi, još jednom pazite, znači, na te vaše naloge, da ne prekršite njihova pravila, jer mnogo je lakše sprečiti nego lečiti, kad je bar Facebook u pitanju. Tako je. Tako da, eto, to je to. Hvala još jednom. Hvala. I pišite u komentarima i vidimo se. Ćao, ljudi. Ćao. I do it again.